Kako biste vi krili novac na Mauricius? Na Mauricius. Ja ne bi krenula novac na Mauricius, što nemam toliko novca. Koliko novac imam, samo uzimam, plaćam račune, kirija, uživam. Eto je to. Ja nemam nikakve ideje kako to se radi, uopšte. Ako imam toliko novac, ja bi ovdje to da trošim, da pomognem deta koji su bolesni, što imamo ovdje jako bolesne deta u Srbiji, a mi preko društvene mreže poskupimo para. A taj para koji su u Mauricius da se koristi na ovo dete, to što imam da kažem. Kako bi sakrio? Da. Pa ne znam, nisam nikad o tome razmišljao. Kako bi mogao da sakrio? Pa nemam para, kad bi imao, sakrio bi, što da ne, koji je Đilas. Jel na isti način? Isti. Sad moram da ga pitam kako je on i tako bi ja. Sad ne mogu da dođem do para. Ja ga ne bi ni sakrio, nego bi ovdje uplatio u banku i platio porez, to je to. Tako bi? Da, da. To bi bilo najpoštenije. Šta ja na nekih destinacijama da ubacujem novac, to je očigledno prekršaj, tako? Tako. Pa da, to je najpoštenije. Ja bi to uvijek uradio tako. Kakav Mauricius, Švajcarska i neke druge destinacije. To nije u redu. Onda oštećujemo našu zemlju, našu državu, tako? Ako se slažete. Tako je. Pa nisam nikad bio tamo, kako da ga sakrijem. Kako će sakriti kad ne? To su te vlade i senke, one znaju da krive. Ne bi ga krio ako je moje. Što ga krijem? Moje je zašto da krijem? Imam pokriće za svoje pare i zdravo. Znači ne biste ga nosili ni tako daleko? Ne bi, sigurno. Ne bi. A da imate neku količinu određenu svotu novca, kako biste sakrili? Nemam pojma. Ne, stvarno ne. Biste ga držali u banci ili nekako drugačije? Ne, tamo posle držao bi banci. Pa to mora se otkrije kad se drži u banci. Znači, zakopali biste ga verovatno? Nekako bi ga ovako, da se nema tragova. Ne može drugačije. Pa sva, mora sve da se pronjuši. Svako će naći. Znači, nigde nije sigurno? Nigde nije sigurno. A da ste u mogućnosti da odete na Mauriciju, gdje biste sakrili novac? Ne znam. Regularno. Pitajte Đilasa, on zna. Ja ne znam.